Kažu da svako ima svoj kutak, svoje sigurno mesto, svoju zonu komfora, svoj ćošak. I svaki grad ima svoj ćošak, ali takvi neki ćoškovi imaju tebe. Tu ljudi ne dolaze jer žure, nego jer ne znaju gde da odu. Na ćošku se samo prividno završava put. Na ćošku biraš kuda dalje. Opet pišeš? Šta sad? Ništa posao. Ćao svima. Ćao. Ćao. Ljudi, jel svima kafa? Meni čaj. Ja ću onaj moj platni šejk, šladno. Šta mi svima danas? Šta ću ti? Ona, opet razmišlja. Pa to je hobi. Si lepo lovčica. Izvini, a što ne pišeš on po telefonu, nije ti lakše? Ne, ona ti je old school. Lena, a daj nam nešto konkretno, čemu to? Imam osjećaj da smo svi isti. Molim. Pa normalno, ljudi, trendovi. Algoritam daje ljudima samo ono što žele. Ili ono što misli da žele posle 3 gin tonika u 3 ujutru. Skill issue. Pa, da li ljudi uopšte znaju šta žele? I da li nešto danas uopšte može biti novo? I tvoje? Izvoli. Hvala. Dramiš malo. Možda. Šta pišeš uopšte? Pišem. Dobro. Pišem vas. Kako misliš nas? Rečenice. Naše. Vaše. Nije trening. Nije virom. Skratim. Moraš malo glasnije. Pustiš gas. Lena? Šta ti je? Ništa. Saro, jel ti je malo smisla? Neću da budem kopija sveta što vrišti, psuje i beži od sebe. Neću da budem Stani. Ako pitaš, gotovo je. Kako misliš? Pitaš, prilagodiš, izgubiš. Piši kratko, jasno. I nemoj da pitaš za mišljenje.
svi nešto znaju. Osim mene, naravno. Ja bukvalno nemam pojma šta ću da budem u životu. Ajde bre, molim te, opet razmišljaš. Ja ne znam ni sutra gde ću da budem, a kamoli šta ću da budem. To mi je normalno. Na netu nije. Mislim, tamo svi imaju isti život. I to predivan. Ne isti, optimizovan. Optimizovana, niko srećan. Aj, grajdovan. Brate Mare, pa ti sve pretvaraš u Excel. Bukvalno sve. Brate, jer jeste. Ljudi gledaju šta prolazi i to postaju. Šta ako ono što prolazi nije ono što ti jesi? Onda to sakriješ. Gde to sakriješ? Ovde u draftu. Najteže je kad moraš da znaš ko si, a nemaš pojma. Ana, brate, kako ti prošao onaj video od juče? Ma ništa posebno. Ma, bitno da ide viral. Ljudi, izvinite što vam smetam, ali nešto razmišljam u poslednje vreme. Imam utisak da sve merimo brojem lajkova. Pa, Zar ne primećujete? pa, merimo. Lakše je, Tačnije? nekad. A kad nije? Meni više ništa ne stiže. I telefon me gustuje. Teodora, brutalna si danas. Želim da noćas vidiš me u novim stiklama. Čujem da voliš fizik, pa sam te prizvala. Bilo je tako lepo, da budem iskrena. Mislim da ti si đavo, a ja bi se igrala. Kaži mi što pre, želim tvoje sve, dok osjećaj ne prestane. Ko sam ja? Ko sam ja? Ko sam ja? Ko sam ja? Teodora? Ej, Teodora, gdje si odlutila? Ma, nigde. Tu nigde ti je najopasnije mesto. Zašto? Pa zato što se tamo najlakše izgubiš. A gde onda negde? Kopija sveta što vrišti psu i beži od sebe. Neću da budem modna etiketa ni lajkovima, da merim potrebe. Biram da govorim tiho kad treba, da se obučem sam stilom i merom. Ovdje se ljudi ne sreću slučajno, nego onda kad više nemaju gde da odu od sebe. Ovdje su kršti priče i ponekad samog sebe sretneš. A najčudnije je što se ponekad ne prepoznaš. Ajde neko napolje. Brate, ja bih,
ali upravo prelazim kraj. Dobro, a posle? Posle nova igra, buraz. Pa nešto stvarno. Jakove, za prave stvari moraš da se pomučiš malo. Nije poenta da dobiješ serotonin na tacni. Buraz. Ne, nego je poenta da se mučim ko ti. Pa normalno. Do pravih destinacija trnovit je put, nažalost. Ali isplati se. Meni je lakše ovako. Vi ozbiljno samo ceo dan sedite ovde. Jakove, nemoj posle da me zoveš kad padneš u depru, anksioznost ili u najboljem slučaju letargičnost. Aj, vidimo se. Ajde. Kad se probudite. Možda je u pravu. Možda. Pa, svi su nam tu. A jesmo li mi jedni drugima uopšte tu? Ma ja bre ne mogu, ni bez punjača. Ja bez punjača overthinkujem. Koji je smisao života? Meni je telefon bukvalno produžetak ruke. A nekad i mozga. Da. Ma, ljudi, tehnologija nam realno daje brzinu, ali live razgovor daje smisao životu. A možda samo ne slušamo dovoljno. Algoritam ne greši. Ljudi su god. Ako ja ovo pravim, ko bira? Ko bira mene? Slobodan ste biram slobodno. Čudno je. Šta? Tišina. Šta ako problem ipak nije u tome što ništa nije novo, što više ništa nije naše. Kako nije naše? Ja bukvalno živim od toga. Ne živiš, Ana, reaguješ. Pa i to je nešto. Jeste, ali nije dovoljno i samo da znaš posle. Možda je problem što smo optimizovani Za šta? za tuđe reakcije. Znači ja sam projekat. Ne, ti si demo verzija. Finalna verzija ne postoji. A mene nervira to što svi misle da budemo bezgrešni, da ne pogrešimo, nikad. Kako da naučiš ako ne pogrešiš? Zato, brat, Google zna sve. Da. I mi onda nemamo pravo da nešto ne znamo, jer ko nema u Google ima na Google. Ali Google nije ti kada pogrešiš. Ali greška nije kraj puta, nego znak da si skrenuo. Ljudi, šta ako greška nije kraj puta, nego početak nekog razumevanja? Ali je najlakše osuditi nekoga. Ili blokirati. Najbitnije je blokirati bivšeg. Znate vi kako se neko blokira? Kako? Podigneš slušalicu. Fiksno. Jao. Ma evo ga. Nekako, pre je bilo bolje. Pre nisu imali ovi telefoni, niti poruke, niti bilo šta. Pre su se slala pisma, znate. Dok nekako ti se spiše. I ti uzmuš, kupi koverta, marki, sve, ispišeš ti pismo, spakuješ i ti pošalješ. I onda čekaš i zaboraviš da si poslao. I posle određenog vremena tebi to pismo stigne. Ti otvoriš to pismo. A to miriše na tu osobu. Nekako, to vreme imalo neko draže. Ma kako čekanje od kuca mailu za sekundu ode, nemamo danas toliko vremena. Dečice, slušamo se, izvinite, mislim što vas ovako slušamo, još bilo ovo njegovo izlaganje nekako zanimljivo. Setih se onih dnevnika, se sećate onih crvenih i plavih dnevnika? Da. Sećate? Da. To je mirisalo. A na šta? Na šta su mirisali oni? Pa na autoritet, kad dođe profesor s onim dnevnikom, a? Mada, mislim da i ovi sada elektronski ima dosta prednosti.
Mi smo ono brže, efikasnije. Šta mi mislite, a? Pa da, Jeste. bolje nego pre. Da. Efikasnije. Neko koji je preciznije. I štede se šume. Evo, vrati se u šumu. Ajde, brigaš u lovu. Ja sam tamo mislila da će da se ovo dešava samo na časovima. Šta? Pa to da se podsmevate jedni drugima i da upadate u reči, da niko nikog ne sluša i to. Tamo sam mislila da ću malo da odmorim od toga. Pa, jeste profesorka. Trebali bi više da se slušamo međusobno. Ali nama je najveći problem što smo svi tako različiti. Slušanje možda jeste najrađa veština našeg vremena, da. Ali, dečice, to što ne razumete jedni drugi, ne leži problem u različitosti. Jer upravo ta različitost treba da vam bude početak razgovora. Ajde vi lepo uživajte. Vidimo se. Doviđenja. Pa, profesorka objasnila boss level. Biram da govorim tiho kako treba, da se odlučim sa stilom i merom. Biram da budem slobodan s razlogom. Možda ne možemo promeniti svet, ali možemo da promenimo način na koji razgovaramo. Možemo da slušamo, možemo da razumemo. U svetu brzih reči, brzih sudova, brzopletosti života, najveća snaga možda je u jednostavnoj stvari. Da zastanemo na nekoj raskrsnici, na nekom ćošku. Pogledamo oko sebe, oslušnemo, odslušamo, čujemo. Da pokušamo da prihvatimo različite strane sveta. Tako bismo razumeli jedni druge. Prvi ključ je tolerancija. Ljudi, a znate šta kaže termodinamika? Šta kaže? Termodinamika kaže da je tolerancija sposobnost sistema da izdrži svoj najslabiji element. To jest, njegova snaga je znači njegova sposobnost da izdrži nesavršenost, a ne da je eliminiše. Šta reče? Dobro, zanimljivo. I šta to znači? To je metaforički rečeno. Onaj koji održava odnos i vezu u odnos, u stvari je jači. Onda... Zanimljivo vest. Ja sam mislila da je termodinamika grejno telo. Znači, da bismo bili tolerantni, potrebno je da prihvatimo različitosti. Da pre svega budemo strpljivi, da usporimo malo. Evo, ja kada čitam imam osjećaj da sam usporio. I ja kad sviram isto. Možda nam zato treba malo više muzike i kulture. Meni treba sloboda. Meni još više. A svima nam je potrebna. Ama svi pričamo o slobodi, a niko ne spominje odgovornost. Fora je u tome što samo treba da izaberemo da budemo slobodni, a ne da nam neko drugi nameće neko njegovo poimanje slobode, neki njegov pogled na tu slobodu. Slobodan ste Ali džabe mi o svemu tome. Kad i dalje ponekad gazimo druge da bismo uspeli. Ja ne želim takve uspehe. Ali onda znaš da moraš da izabereš teži put. Je li pravi? Sam da bi bio viši i da se pravimo ništa ne da. Ja, sve ovo što pričamo svodi se na jedno isto. Na šta? Pa da nas neko razume. Svaka generacija traži isto, da bude viđena i shvaćena. Tako je razlog toga što ništa nije novo, zapravo to što niko ne smije da bude drugačiji.
Da, i ako niko ne vidi nešto, jel to uopšte postoji? Možda i ne treba postoji za sve. Mislim, zašto svi pričati kao da se sve ovo odnosi na svet, a ne na nas same? Svi pričamo kakav je svet, a ne kakvi mi stvarno želimo da budemo. Možda zato što je lakše kritikovati nego birati svoj pravac. Pa da, svi smo mi stručnjaci dok ne treba mi nešto da uradimo. Pa dobro da, ali izbor znači odgovornost. Ja bih ipak da biramo. Evo, ja biram kulturu. Da vratimo kulturu u modu. Ne znam, meni je tako cool kad je neko kulturan. Ali kad si kulturan i pristojan, ljudi odmah kažu da si dosledan. I kad kršiš pravila kažu da si zanimljiv. Pa da, i normalno je da su mešlo i zanimljivo i glasno. Ne treba, kultura ne treba da bude maska. To je ono što ostane kad skineš sve ostalo. Bravo, Lena, evo ti stih. Kultura nije kostim što šuška, to je koža u kojoj se najbolje voli. Kako? Kultura nije kostim što šuška. To je koža u kojoj se najbolje voli. Možda ne možemo promeniti svet. Ali možemo promeniti način na koji živimo u njemu. Možemo birati. U svetu gde sve već postoji, hrabrost je biti svoj. Na ćošku gde se putevi sreću, ti biraj slobodno svoj. Biraj da govoriš tiho kad treba, da ne budeš glasniji od sebe. Biraj da budeš ono što jesi, čak i kad te svet menja zbog sebe. Gde si večer? Ja moram da vežbam matematiku. Ja isto. Evo da kući da spavam. Pa, znate što je najgore? Šta? Sutra ćemo opet isto. Verovatno. Pa ja moram. Pa onda poenta. Ovo, da znaš da možeš drugačije. A jedna grupna slika. Ajde. Stvari, a jednom bez. Kako ćemo upančiti trenutak? Pa ako ti treba slika da bi ga upamtila, da li je stvarno vredno? To je malo strašno. Meni deluje neisplativo, ali ja igram. I neefikasno. Ma čudno je. Cijelo grad uvek negde žuri, a mi uvek završimo na istom ćošku. Možda zato što Wi-Fi ovde najbolje radi. Ili zato što nemamo gde pametnije. Ili zato što se na ćoškovima bira put. Nego, znate šta je zanimljivo? Mi dok smo filozofirali cijelo dan, ona je napisala pesmu. Da si napisala? Šta si napisala? Ste spremni? Ja. Kopija sveta što višti psuje i beži od sebe. Neću da budem modna etiketa ni lajkovima, da merim potrebe. Biram da govorim tiho kad treba, da se obučem sa stilom i merom. Biram da budem slobodan s razlogom, a ne da budem slobodan s terorom. Biram slobodno. Biram slobodno. Neću da gazim, da bi bio viši, ni da se pravim, da ništa ne boli. Kultura nije kostim što šuška, to je koža u kojoj se najbolje voli. Neću da gazim, da bi bio viši, ni da se pravim, da ništa ne boli. Kultura nije
U svetu brzih reči najveća snaga je da zastaneš. Da slušaš, da razumeš, da biraš.